Dobar dan ljudi, eno mog čamila, čamke, uu. Onda što smo mančustili, fino, ovo je moja perigola, isto smo mančustili, dobro treba vam saprat ovaj pločice, vidite, to je sve amkaro, roštilj, bebe, babiću. Jedan tamo kanta za mop, kiselin kupus, hehehehe, kupus kiselin. Ovo je mom bašta. Čamili, malin buj, o. Nes malin buj, o. Čamki, a jednom pjevaj. Piu, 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 piu. Prrrrrrrr, piu, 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 piu. Da je smaljen buj, ovo. Imamo repa koliki je. Pravi muško, hehe. En i mene, vidite. Gde sam ja? Nema što sve sam gledala. Kupit vam ogledalce, hehe. Vidite mi uglja. Uglja za roštilj. Vidite, to je sve uglj. Vidite koliko ima. Sve smo očistili. Ovo mi čikove treba prosuti za malo. Da to prosim. Malo. Ovako, slamke, prosuli smo čekove, jebi ga ja pošao pušiti, a pošim sam malo, boga. Eta je bozdrav.